Želimo mi, živeo, i sreća nam bio, živeo, i sreća nam bio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Moram mu pomognem. Ajde! Bravo, majstre! Čekaj, to sam despe. Hvala, Srećo rođendan. Znači, meni živi i zdrav. Još 55, pa dosta. Daj Bože. Možete 50, pa opet. Ajde, ženske. I za 56... Sreće ti rođendan, sunce moje drago. Ajde, Sanu fie bataju. Ajde vi. Ajde vi. Ajde vi. Da, sve što radiš.